Okrećite Beograd! Okrećite Beograd! Okrećite! Okrećite Beograd! Okrećite Beograd! Okrećite Beograd! Da, naravno. A kad ste to primetili? Izvinite, gde radite? Gde on radi? Dobar dan, komšija. Zvali zbog... Zbog čega? Rekao si da možda provjeravaju. Grob ćeš ti mene oterati. Je li ovaj kod kuće? Ko? Moj pokojni čača, podstanar! Nije. Pa gde je? Otkud ja znam? Šta je bilo, Ilija? Ništa. Tek će biti. Ćeš mi reći zašto su te zvali? Zbog njega. Zbog njega? Nisam ja tebi govorio da nam nije potreban podstanar, jesam li, čuješ li šta te pitan? Jesam, sto puta sam ti to rekao. Ali ti navalako da ćemo ostati gladni, goli i bosi. Da izdamo sobu, da izdamo sobu. Izdala si ti, ali ne sobu, mene. Mene si izdala. Ma ko postavi ovaj dom staraca ovde? A neće da me slušaš, prate, pa to ti. Celog života sam ti ja govorio šta treba, a šta ne treba da se radi. Znaš li ti... Šta je taj čovjek? Pa, po zanimanju. Po svemu. Pa, rekao je da je bio krojač u Parizu, sad se vratio će da otvori privatnu radnju. Dobro, i?
šta je? Pa šta je taj čovjek? Ko je taj čovjek? Šta radi? Pa otkud ja znam, Ilija, ja ne pitam, on ne kaže, pošteno plaća, bre. Odakle mu pare da žive? Hoćeš ti meni reći šta je bila, Ilija? Taj čovjek, taj Petar Marko Jakovjević, taj naš trojimeni podstanar. Jedan gadan i opasan čovjek. Milicija ga drži na oko već duže vreme. Mene su zvali da pitaju šta radi. S kim se druži, koga podsećuje? S kim si razgovarao? S jednim inspektorom. Pa ti on rekao da je opasan? Nije. Otkud onda znaš da jeste? Kad se milicija interesovala za dobrog i poštenog čovjeka. Pa ništa. Čim se vrati, daćemo mu otkaz. Nek se pakuje, vrat, pa neka ide. Ma rekao sam ja to inspektoru. Samo on veli da ne dižem galamu i ne prim gužvu. Veli, on je kod njih samo pod indicijama. Mora da je on tamo u Francuskoj radi nešto protiv naše države. Ta je običan kriminalac, pa oni bi ga već ščepali. Jesi rekao inspektoru da si srčani bolesnik? Pa ti nisi normalna. Pa nisu li mene zvali na lekarski pregled? Onda ja njega pitam, jer vidim da nije rekao sve što misli. Rekao, druže, sumnjate li vi u mene? Vi znate, rekao, da sam ja odležao 2 godine. Ne znam, veli. A na stolu mu ovaka plava fascikla sa kružićima od šolice kafe. Moj slučaj sigurno. Još ne bi čovjek ni rekao da je on inspektor. Onako uredan, lepo deven, znaš. One iz mog vremena mogli se da prepoznaš sa 5 kilometra. To im je bila taktika. Daj se svi plaše. Čim ga vidiš, znaš ko je. A ovi opet idu u drugu krajnost. Čim ga vidiš, ne znaš ko je. Tako izgleda da ih ima više. Pita me kako izlazite na kraj sa poskupljenjima? Kažem, odlično. Mi smo stabilizaciju prihvatili, to nam je svetinja. E pa, Danice, kaže meni, kad me ispraćao, da li mu se često javljaju iz Pariza? Rekao, do sad mu se nisu javljali. Kako nisu? Javljali su se. Kad? Pa, nekoliko puta. Pa jebe mi sunce, Žarko, što mi to ne kažeš. Pa nisam znala da je važno. Kako nije važno? Ako oni znaju da su se javljali, a ja im sam rekao da se nisu javljali, onda misle da ja radim za njih. Alo. Molim vas, druga Dražića. A druže Dražiću, to ste vi. Ovdje je Ilija Čvorović. E, pa ja sam jutros bio kod vas na pregledu. Izvinite, ja idem često na pregled. Pa sam vam rekao da ga nisu zvali. A žena mi sad kaže da su ga zvali. Par puta. Rekao sam vam da je naš razgovor bio samo informativ. Budite bez brige. Doviđenja. Doviđenja? Šta ti je rekao? Da se ne uznemiravam. Lako je njemu kad zlikovac nije u njegovoj kući. Kad si ti njemu posljednji put spremala sobu? Juče. Daj ključ. Šta će ti? Daj ključ. Svakog mjeseca šalje iz Pariza. Pazi da ne naiđe. Pa to je digitron. Jeste, nisam čarav. Vidio sam ja u ratu satove, upaljače, penkala koja ljudima raznose ruke. Koliko mi imamo na štednoj knjižici? Odakle nam? A znaš li ti koliko on ima?
Radio je 20 godina u inostranstvu. Pa koliko sam ja dugo radio? Ceo život. Tamo se dobro plaća. Gde je to tamo opet? Ti misliš da je ovo radom zarađeno? Francuzi plaćaju naše krpiguza dolarima. Evo ga! Kafu njemu bez šećera. I pazi, s njim kao do sada, mirno, lepo i ljubazno. Nemoj slučajno nešto da laneš. Druže Kovačeviću, dobar dan. Dobar dan, gospodine. Ajde, sratite malo, odavno se nismo vidjeli. Nema vas da sratite, gospod, da malo čas kažem, gledajte. Ovo Jakovljević kao da nas izbjegava. Isto se ljuti neko na nas. Znate, u gužvi sam velika. Izvolite. Ostajte 5 minuta, popijemo kafu. Ajde, baš. Izvolite. A ne, hvala, ne pušim ja. Kako vaša bolest? Odlično, gospodine Čvorić. Jedino me još bolest služi dobro, sve ostalo. Ne ide kako treba. A posao? Kako posao? Poludeću, gospodine Čvorić, načisto ću poluditi. Pa u čemu je problem? Možda možemo mi nešto da vam pomognemo. Ima skoro 9 mjeseci kako su mi obećali poslovni prostor za moj krojački salon. Međutim, juče sve palo u vodu. Kažu, po urbanističkom planu taj prostor je predviđen za prodavnicu televizora. Pa šta sad planirate? Nije to ništa, druže Jakovljeviću. Znate li da smo mi 25 godina stanovali po šupama, barakama i podrumima? On postao srčani bolesnik, ja zaradila reumu. Posle smo podigli kredite i kupili ovu kuću. Naravno, sad smo u dugovima do ovde. Danice, mi smo naš problem rešili. Još samo ovo da vam kažem. Taman smo jednu brigu skinuli s vrata, druga nam se natovarila. Naša je ćerka pre 5 godina završila za zubnog lekara. Sad ne može da se zaposli. Narod krezub, svaki ima 2 zuba u glavi, a za lekara nema posla. Glavno da za 100.000 političara ima posla, za njih ima posla. A šta to pričaš? Pa ti misliš da deca od Budžovana čekaju na posao? Pa njima prvo obezbede zaposlenje, pa ih posle rađaju. Jo, izvinite, mene čekaju, moram da krenem. Pa što? Pa nije, vi ste popili kafu. Zaista moram. Pa drugi put, gospodine Čvorić. Ajde, pa da vrate. Kad možete vi? Da vrate. Hoću, pa da vrate. Doviđenja. Doviđenja. Pa jesi ti normalna? Glupačo jedna, šta pričaš pred ovim čovjekom? Vidiš da nas provocira i ispituje. Pa šta sam rekla što nije istina? Zabeži, ti znaš šta je istina. Znam. Ima ko je u ovoj zemlji zadužen za istinu. Thank you.
Mislila sam opet ista pesma i hoću već da krenem. Kad uđe upravnik i kaže, hoćeš li ti da častiš, zaposlila si se. A ja ga gledam, čutim, držim se za mesto da ne padnem u nesvest. Pitam ga, zaposlila sam se. Ma znaš šta, da sam znala da ćeš toliko plakati, ne bih prihvatila posao. Mama. Moja doktorka. Nemoj da mu kažeš. Hoću da ga izgrdim. Tata, je srce, šta ti? Ilija, šta ti? Ništa, more, pao sam pa sam se ugrubao. Pa gde si pao? Pa na zemlju, gde bi pao? Šta me gledaš tako? Nije mi ništa, brate, daj rakije. Šta ti je smešno, more? Ti je smešno što sam pao? Tata, zaposlila sam se. Zaposlila si se? Da. Od ponedeljka radim u dečjoj ambulanti. Ilija? A, da, evo ti da častiš. Ajde. Ma, nemam više, uzmi. A ti danas pred onim čovjekom svašta pričaš. Ajde, ajde. Dobro, ajde, živeli. A, ključevi od kola još. A, evo ti. Pazi kako voziš sve više ludaka koji prolaze kroz crveno svetlo. Da prodamo Moskvić, strašim benzin ko đavo. Koja kola to da kupim? Popija bomove za tri dana. Koja su kola to bolje od Moskvića? I meni nešto lepo da se desi. Alo, molim vas, druga Darća. A druži inspektore, ovde Ilija Čvorović. Ja sam video podstanara pre dva sata na Dorćolu. Njih petoro, razvili su neke planove, to je bio organizovan sastanak. Molim, pa slučajno sam tu da prolazio pa sam video. Molim vas, rekao sam vam da se smiri. Budite bez brige, druže Čvorović. Do izvanja. Jebe se njemu što ovaj stanuje u mojoj kući. Bez brige, bez brige. Smiri se, Ilija. Ovi zlikovci vršili ispred nosa, on samo ponavlja. Bez brige, bez brige, bez brige. Slušaj ti, živeo sam kao pošten čovjek i umreću kao pošten. Treba sutra ime da mi se vuče u novinama kad se dozna da je iz ove kuće rušio državu. Na mene prstom dupere ovako. Ilija. Jednom sam robijao što sam verovao ljudima. E, pa drugi put neću. Alo, druže, hoću da vas upozorim da ste se upekali u vrlo mračne poslove. Ne znate vi s kim imate posla. Uvlači nevine ljude u terorizam. Šta će ti to znači? A, morao sam da prikrpim. On odavde planira akcije. Kad si počeo da uzimaš insulin? Pre dve godine, kad je on počeo da se drogira. Sad se obojica bodemo. On zbog sebe, ja zbog njega. Nemoj, Petre. Koji si ti baksuz za čoveka? Nisam ja baksuz, ja sam budala. Sve što mi je Bog dao, sam sebi oduzeo. I zdravlje, i sreću, i pamet. Nije mi jasno zašto ponovo ulećeš u posao. Šta će ti kuće i radi? Idi negde, odmori se. Odmorit ću se kad umrem. Šta? Učinilo mi se da neko gleda kroz prozor. Drogirao se 10 minuta. S ovolikom igom. Težak narkoman. Vezuš nam platu. Tebi da kažem.
Pa za 5 minuta zna cijela ulica. Kad naučiš da ćutiš, onda ću ti reći. Felicitacion, mademoiselle. Čestite me zaposlenju. Hvala, izvolite, uđite. Žurim se. Zašto, samo 2 minuta? Dobro, hvala. Bio sam na putu nekoliko dana. Sinoć se vratim, a vaša majka mi kaže da ste se zaposlili. Ja plakala. Pa, malo. Jel vi ovo šijete? Da, od jutra se mučim da iskratim, ali nikako mi ne ide. Možete da vam ja to uradim za 5 minuta? Nemojte, pa nisam vas zato pozvala. A zaista? A sad ću ja to za čas. Samo bi trebali da probate da znamo dužinu tačno. Mm. Šta je bilo s vašom radnjom? Sve što sam vam ranije govorio, propalo je. Sad sam rešio da kupim kuću na Dorćolu. Opet dolaze na red projektanti, majstori, opštinari. Ali ja sam rođeni mazohista, izdržat ću. Verujte mi, ja nikad nisam bila u Parizu. Evo, ako stvarno želite da idete, imate dvosobni stan u najlepšem delu Pariza. A vi ste taj stan sigurno ostavili za svaki slučaj. A ne, ja sam se definitivno vratio, stan sam ostavio sinu. Međutim, njemu je Pariz bio mali pa je otišao da živi u Njujork. Na kraju smo se i posvađali. Opšte imam puno problema sa njim. Blago vašim roditeljima. Da bi mi bio kraj. Da je on tako dete. Mama. Dobro jutro. Dobro dan, gospođo. Da vas pitam nešto. Da ste vi bili skoro u samoposluzi? Pa, svratim ponekad. Pa šta kažete vi za ove cene? Pa to nije normalno. Od pre mjesec dana sve je poskupilo za 50%. Vidite vi ove dve torbe. 280.000. Pa tu nema pazara za 80.000. Idem ulicom i sve se pitam, ko mi ukrade 200.000? Nema mesa, nema lekova, nema ulja, nema beli sijalica, evo moj svit. Mama, gospodin sigurno ima i svojih problema. Došao je da mi čestite, pogledaj kako je skratio haljinu. Što ne ideš gola? Dobro, ja bih da krenem. Doviđenja, gospođo. Doviđenja. Izvini, molim. Sad mi je jasno zašto stanuješ ovdje. Ne razumijem, zašto stanuješ? Ništa, nije bitno. Mi smo samo prijatelji, je li tako? Svakako.
Ja jesam kratkovida, ali čorava nisam. Varaš se ako misliš da sam čorava. Ilija, otkud ti? Da ti ne radiš danas? Ni danas, ni sutra, ni preko sutra. Što? Tebi da kažem, samo laješ, usta ne zatvaraš. Tata. Šta je? Kako to razgovaraš s mamom? Kako zaslužuje. Sto puta sam ti rekao da ne pričaš gluposti i budalaštine. Ti si pozvana da rešavaš državne probleme. Valjda me se tiče ovolika skupoća. Ceo narod ćuti i trpi, samo ti laješ. Pa jebe mi ti sunce žarko, samo još jednom da te čujem. Mama, šta je bilo? Zašto te vređa? Sonja, sine, kažu ono posljedno, neka se sere. Neko mi stvari kide. Zašto, šta je bilo? Ću reći, Sonja. Pa hoću ako mi kažeš zašto, šta se dogodilo? I koliko vam bilo potrebno vremena, komšija, da otvorite radnju? 2 godine. 2 godine? 32 dokumenta. Hoćete jedno da probate? Hoćete? Ne, hvala. Ja sam šećeraš. Pa da vas motam jedno sa cerarom. Ne, hvala. Drugi put. Doviđenja, hvala. Doviđenja. Hoćemo li da proslavimo kupovinu kući? Neće da me sluša. Šta se desilo? Gazda mi vratio kapave. Zašto? Neko mu telefonirao da ne ulazi u posao sa mnom, jer može imati veliki problema. Čovjek se uplaši. Neko je juče telefonirao mom direktoru da povede računa o meni. Šta radim, s kim se viđam. Umalo me nije stopirao put za London. Šta ti sad da radiš? Ne znam. Ko te tero da se vratiš? Šta radite? Ništa. Zašto snimate? Šta se to vas tiče? Napustite hotel. Zašto? Pa ljudi. Za male pare ste se prodali. Slikovci. Čoraviš pod tim svetlom. Zar nemamo beli sjelica? Ko u kuple raju? Kad ti čuješ šta te ja pitam?
Danice! A ti nećeš sa mnom da razgovaraš, ja? I zdravo da mi kažeš kod da je pse to ušlo. Ima vremena, pričat ćeš ti. Nećeš usta zatvarati kad budeš vidjela slike. U aparatu su svi zapisani. Sliko sam ih kako su se kupali na bazenu hotela Jugoslavije. Ti se ti sinoć kupala. A, progovorila si. Jesam, kupo sam se. Što pitiš? Pa mora i ona gdje da se kupa. O, pa jebem ti sunce, Žarko. Pa ti nisi normalna. Misliš da je meni sumnjivo što se čovjek kupa? Bili su na bazenu samo radi dogovora. On im je naredio sve. Njegova švalerka je otišla na aerodrom pa za Londona. Prošla je miliciju i carinu bez kontrole, a zato su mene uhvatili i pitali zašto slikam na aerodromu. Ja sam im sumnjiv. Razbojnici prolaze, a mene hvataju. Ja sam u ovom društvu uvijek bio sumnjiv. On razgrano mreže na sve strane. Ovaj što otvara palačinkarnicu u našoj ulici, njegov čovjek, finansira špijunske radnje. Da? Ko? A pa vi ste pogrešili broj. Da. Ko je bio? Pogrešan broj. Muški glas? Da. Koga se zvali? Ko? Pa taj što je pogrešio. Šta ja znam, nekog Nikolu Popovića. Nikolu Popića, jel što si ti najedla? I glupa, kaži. A šta drugo da ti kaže kad se ponašaš nenormalno? Mene su zvali, provjeravaju da nisam kod kuće. I zvaće ponovo. Šta sam rekao? Alo? Izvinite, govorite glasni, ništa vas ne razumijem. Izvinite, jeste vi malo čas zvali? E pa oči se trava da pogreše jednom, ali ne sto puta. Slušajte, druže, možda ste dobili pogrešan broj, a ste dobili ono kog ste tražili. A šta, nije vam jasno? Nije vam? E, bit će vam jasno, bit će vam. Jebat ću ti majku maćinu! Maš, dike leda, maš! Znaš li ti ko je bio? Ko? Podstanar. Pa nije to bio njegov glas. Njegov glas. Govorio je preko džempera. Oni će pokušati da me likvidiraju. Kako da te likvidiraju? Da me ubiju. Da te ubiju? Idi vidi ko je. Ko je? Ko je? Prosjak. Jesi li sigurno da je prosjak? Da. Sad će početi me posjećati njegovi prosjaci, njegovi poštari i oni koji se raspituju za adresu. Držat će mi kuću pod prismotrom. Čini mi se da su se malo zajebali. Njega su za sve spremali, izuzev za mene. E pa, nosit ćemo se, prijatelju moj, pa ko kome dođe glave. Nisam ni ja sam na ovom svetu. Alo, Đuro, Đuro, brate, dođi odmah. Ma nije zato, ne mogu da ti govorim preko telefona, brate. Dođi, ajde. Idem ja po piće, a ti ako možeš smota jednu pitu. Zaključaj se dobro, ja ću sutra da stavim na prozore i na vrata rešetke. Ajde, zdravo.
Sam. Šta sam ti rekao, ha? Ja sam rekao da će pokušati da me ubiju. Nisu, valjda. Jesu, jesu, sačekali su mi sve. Samo posluke i udarili kolima. Ko je? Ja sam. Jesi ti, Đuro? Ja sam. Ilija? Đuro, brate. Srni Ilija, šta ti je? Ništa, sedi, ja, hajde, sedi. O. Pa gdje nastrada? Ispred sam usluge udari me jedan kolima. Sjedi, brate. Si šta polomio? Ne, ništa, samo vrti mi se u glavi. Mogao si načisto da stradaš? Mogu još i uvek. Ovo je samo početak, sedi. A kako, zelo? Kako, bre, da sedne kad te vidim tako, kako? Ilija, zašto snajka plače? Shvatila je kako mi se zlo sprema. Sedi. Snajka, šta je bilo? A? Đuro, sedi, ti si pametan čovjek. Pomozi mu, Đuro. Reci mu šta da radi. Sedi, Đuro. Đuro, brate. Zadesilo me veliko zlo. Da nije kakva bolest. Da je bolest. Svaka bolest ima lek. Pa šta je on? Pa šta je onda pričaj? Pričaj, čovječe, sam se oznoji. Ti znaš da mi imamo onog podstanara. Zna. Pre mjesec i više dana dobijem ja poziv iz SUP-a. SUP-a? Da nesreća bude veća, znam da ništa nisam radio. Pa mislio sam da me zovu zbog mene. Kad čovjek jednom odleži, nikad nije načisto, znaš. Kažem ti, znam da ništa nisam radio, pa mislim se ova situacija u svetu. Pa onda mnogo se, brate, piše o tome. Jesu li mene pominjali? Što tebe? Pa zbog onoga. I onda ću prvo tebe, pa onda mene. Objasni, brate, o čemu se radi, nemoj zaobilazi. Ti da čutiš kad sam ti rekao da nam nije potreban postojan, da si očita mi zoveš. Odem ja u SUP. Dobar dan, dobar dan. Vi ste taj i taj, neko ja sam taj i taj. Danice, pojačaj radio do daske, možda neko prisluškuje. I onda... Nemoj se više mučiti. Ovo je naša stvar. Eto, pričao sam ti celu noć. Beograd, a ostalo ćeš vidjeti na slikama. I, šta kažeš? Ha? Ništa. Kako ništa? Lepo, ništa. Šta mogu da ti kažem kad se ponašaš kao da smo krvni neprijatelji? Pa nemoj tako, Đuro. Pozvao si me da se brinemo Danici i Sonji. Pa mogao si to da kažeš mojoj ženi i ona bi se za njih brinula. Kunem ti se, dođe mi da odem i da te više nikad ne vidim. Đuro, ja sam mislio... Pa svi me lažete, bre, svi me lažete. Pa majku mu jebem, ako smo dotle došli pa da se nađiđemo lepo, svak na svoju stranu, onda barem znam, nemam više brata. Đuro... Čekaj, umi se da si došao, razumeš, da smo se organizovali. Pa ima naš Orovića, majku mu jebem, da razmucamo ta govna. A ne, ti rešio, sam vodi svoj rat protiv imperialističke bande. Je li ono još tamo? Koje? Ono u podrumu. A misliš na ono? Da.
Od kako sam ga odneli, ja nisam dirao. Ajde da uzmemo. Ajde. Doneli smo rešetke. No, ostavite tu. Jel to plaćeno? Jeste, doviđenja. Ajde, čistili smo podrum. Ovi po ceo dan zavijaju iz Karliču. Po ceo dan. Sve je to bivša reakcija. Osnovali su hor samo da bi se sastajali i dogovarali. Šta to pevaju? I šta pevaju? Pa nije njima do pesme. Samo da izazivaju i da provociraju. Meni pevaju zinat. On im je doneo pesme i note. Da vidite koja je to mafija, gdje se sastaju i kako su organizovani. Ada Ciganlija, 5. novembar 2025. Slikao sam ih iz kola u vožnji jer je bio brisan prostor. Danice, šta bi rekla ovako da ih vidiš kako šetaju? Pa ništa. Ljudi šetaju i razgovaraju. To bi moja Smiljka rekla. Nemoj tako, Đuro. Svako bi to rekao dok se ne upozna sa svetom špijuna. Mogu da ti rade šta hoće. Mogu pred tobom da se dogovaraju, a ti si jednostavno slep i gluv. U ovom poslu ima jedno osnovno i sveto pravilo. Sve je suprotno od onog što izgleda da jeste. Danice, šta bi ti rekla kad bi vidjela ovog čovjeka, a da ne znaš ko je? Pa, običan čovjek. Službenik, činovnik, učitelj. Jel tako izgleda Danice? Tako. Vidiš, Danice, kako si naivna. A on je naučnik, radi u Vinči. Profesor atomske fizike. Sad je meni jasno. Znaš li ti, Danice, šta je to Vinča? Čula sam. Čula si za Vinču kao što si čula za Madagaskar, a to je naš najveći nuklearni centar. Naučnik šeta sa špijunom i priča li priča. A ko je ta žena? To je novinarka, švalerka podstanara.
majka dvoje dece. Au, šta radi čovjek? Dva sata kasnije naučnik objašnjava plan Vinče, a ovaj naš samo sluša i pamti. On je naučen u špijunsko-terorističkim centrima da sve pamti. Ovdje ću otvoriti balkon, tako da i zimi imam sunce. To nije vikendica, to je dvorac. Dvorac od 60 kvadrata. Vi kapitalisti to nazivate dvorcem. Ode Vinča u vazduh, e, tako se to radi. A gosti? Pa tu su i neki gosti. Jeste. Oni sve rade javno da ne bi izgledalo tajno. Kad su dobro proučili plan, profesor ga baca u reku. Kao praznu kutiju duvana. Zašto, Danice? Pa... Da ga je spaljivo, bio bi sumnjiv. Reka nosi plan, ja ga pratim. Ulazim u reku i plivam prema planu. Crni Ilija, kupo si se u ovo doba. Jeste, za ovakav dokaz skočio bi i u zaleđenu reku. Uveče su otišli u operu, pridružili se i švalerka ovog naučnika. Svi imaju švalerke. Svi. Kad izdaju žene što ne bi i zemlju. Čim su ušli u operu, ja kupujem kartu, pa za njima. Znači bio si stvarno u pozorištu? Da. E, šta čovjek mora da trpi zbog razbojnika? Šta si gleda? Njih. Opera mi je bila u drugom planu. Idu u pozorište. Međutim, kad je predstava počela, bilo mi je jasno sve. Mogli su na miru da se dogovaraju, jer se oni sa bine deru non stop. U pozorištu su se zadržali do kraja predstave, da ne bi bili sumljivi. Računali su, ako ih neko prati, odustaće zbog opere. Nisu znali da ima ljudi koji su spremni na sve. Pa ko to plaća? Ručak na vodi, veče u operi. Cija, snajka, cija. Upropastili su pola sveta. A šta je sa nuklearnim centrom? Tamo neko sumnja? Sumnjaće. Poslao sam im dopis da pojačaju samozaštitu nad objektima, ljudstvom i sredstvima za proizvodnju. Na poljima ispod Kosmaja izvode čistu vojnu vežbu pod firmom Lova na fazane. Prvo, uvežbavaju gađanje pokretnih meta. Drugo, prelaze po 20 km, što znači da održavaju fizičku spremu. Treće, organizovani su po sistemu trojke, a trojke su Đuro, šta? Osnovne jedinice diverzantskih grupa. Usput razgovaraju sa seljacima. Danice, zašto razgovaraju sa seljacima? Pa pitaju gde ima fazana. Danice, Danice, razgovaraju sa seljacima, kako je raspoloženje u narodu. Idemo dalje. Pa ovo su neki čobani budale. Ah,
Jel Vepa? Ti si damo! Jeste, Vepri, reme 300 kilo! Johnny! Ja, Johnny, stoj, stoj! Tu sam im zavarao trag i pobegao. Crni Ilija, pa mogli su te ubiti. To su ih hteli. Ubistvo u lovu ne podleže krivičnom zakonu. Sve se to vodi kao nesrećan slučaj. U nas u selu kad nekog mrzi samo ga pozove u lov i drm. Sutradan je otišao u francusku ambasadu. U ambasadu je ušao sa tašnom, a izašao je bez tašne, što se iz priloženog da videti. Sve što je ulovio, odno je francuskoj tajnoj službi, te je diplomatskim kanalima otišlo za Pariz, iz Pariza za Washington, kod onog kauboja. Stalno me kontrolišu. Danice, idi vidi ko je. Ko je? Ko je? Neki čovjek. Raspituje se za porodicu Davidović, kaže, stanuje u našoj ulici. A nema Davidovića u našoj ulici. Došao da vidi jesi li kod kuće. E, pa vidjet će. Koga tražiš? Familiju Davidović. Ulica Serdar Jole. Mora jebe bliski majku. Sad ću ti ja pokazati. Neću vas pobiti samo ako se jednom pojavi u dvorištu. Znači, ne ideš sa nama večeras? Ma šta ću vam ja večeras? Ma idemo malo da se proveselimo i da se naždremo. I da plačemo kad se napijemo. A ti bi trebalo da častiš što nisi diplomirao. Zašto? Zato što bi bio bednik koji mi. Šta ja imam od toga što sam diplomirao kad jedva sastavljam kraj s krajem? Pa ti si i čiraš. A ti bi morao da častiš. Znači, ne ideš sa nama večeras? Ma šta ću vam ja? Ma idemo malo da se proveselimo i da se naždremo. I da plačemo kad se napijemo. A ti bi morao da častiš što nisi diplomirao. Zašto? Soko zove orla prijem. Orao čuje sokola, prijem. Orao čuje sokola, prijem. Dođi do mene, prijem. Orao dolazi. Orao javi se. Orao pao. Soko dolazi. Šta je bilo? Nije ništa. Gde su? Eno ih razmenjuju planove i direktive. Ajdemo. Thank you.
Šta je bilo? Neki samoubica. Likvidirali su čoveka. Tako su i tebe hteli. Ne mogu da verujem. I koliko to traje? Koje? Pa to, sa podstanarem i špijunima. 40 dana. Po 40 godina. Tata je na bolovanju. Nije, uzeo je neplaćeno, sad je Đura na bolovanju. A što tata ne ode u penziju? Po čega bi živeli? On sve sam finansira. Zadužio se preko 5 miliona. Zbog špijuna? A što je otišao u Niš? Da se raspita o porodici onog zlikovca. Čuje da su mu brat i otac bili u zatvoru. Otišao je da vidi zašto su bili zatvarani. I Đura je s njim? Ne, Đura je ostao ovde da ih prati. Da podigne kredit od 12 miliona. Oni iduće nedelje idu za Pariz. Mama, šta ti misliš o svemu tome? Tata sigurno ne bi pristao da ode kod lekara. Zbog srca? Pa ja bih mogla da izvedem da izgleda kao da je zbog srca. Pa zbog čega onda? Zbog glave. I? Da se leči. Zbog srca? Mama. Pa reci mi jasno i glasno čega da se leči. Njemu su živci popustili, uvrtio sebi u glavu da ga progoni i prate. U stvari on progoni čoveka i prati nepoznate ljude. Misliš da je tvoj otac lud? Jel ti čuješ šta ja tebe pitam? Jel ti misliš da je tvoj otac lud? Mislim da jeste. Lud? Daj, bit će mu sve gore. Ako ti tako misliš, onda nas dve nemamo o čemu da razgovaramo. Mami, molim. Nemoj da misliš da ja ne znam zašto ti tako govoriš. Ja sam o svemu obaveštena. Nekoliko puta si izlazila sa onim zlikovcem. Mama, molim te da razgovaram ozbiljno i pametno. Juče me zvao da pita šta se to događa u našoj kući. Tek sad mi jasno u čemu je problem. Da, i sada ćeš mu reći, jel? Neću. Ako otac prestane da ga progoni i prati... Da, i ako dozvoli da uništava ceo narod i celu zemlju, jeli? Znači, dok je radio za ovu kuću, za tebe, za tvoje školovanje, za tvoj narod, on je bio pametan. Sad da radi za celu zemlju, za ceo narod, on je sada lud. Tvom ocu je često u životu bilo teško. Proživeo je vek kao pas. Radio je crnčio. Bio vređan i ponižavan. Sad mu je najteže. Iz ove kuće mora mu se pomoći. Niko u ovoj kući, sem onog zlikovca, neće mu raditi o glavi. Tvoj otac je za mene svetinja. Bog! Mama, zar je mogu... Šta je ti? Šta? Šta hoćeš da kažeš? Tebi nije malo što si ga proglasila ludakom? Sad ti ja smetene. To hoćeš da kažeš da sam ja luda? Jeli? Neka ti je prosto. Možda ti mi nismo bili dobri, ali gorko ćeš se kajati kad se bude dokazao da je tvoj otac bio u pravu. Tvoj otac je jedan veliki čovjek. Ja sam to od uvek znala. Ali nisam znala da si ti tako mala, tako jadna i tako prokleta. To nisam znala. Samo neka ide. Šta joj je? Malo sam je učila redu. Taj predmet na fakultetu nije imala. Donesi mi konopa za veš. Brzo. To što ti deca mogu da prirede, to ne može niko na svetu. Evo ti, ne znam više šta da radim. Znači. Bojim se, Snajka, da su ili u Nišu uhvatili ili likvidirali. Ne javlja se već treći dan. Tri noći nisam oka skopio. Čim zaspim, nešto me steže, nešto me guši. Blizanci, sve zajednički osjećam. Šta je bilo? Napio se. Ma svinja, tu pusti ga nek crkne. Ajde, šta moraš ti da kuvaš? Polazi šta da ustaneš. A te interes se razvedeš.
Ilija. I čuješ šta te ja pitam? Gde je Ilija? Ko je Ilija? Ispravit ću cijel šarže. No, majku ti jebem! Govori, gde mi je brat? Kurva! Ti dakle ne znaš tko mi je brat, a? Ne znaš ko mi je brat? Majku ti jebem! Majku ti jebem! Zlikovca, retko fin čovjek. Za ovog naša kaže, mala je ovo zemlja koliki je on izdajnik. Rođenoj strini nije pisao 20 godina samo zato što stanuje na Lenjinovom bulevaru. Pa kakve to veze ima? Pa kako da nema veze, neće da napiše Lenjinovo ime na adresi, dokle to ide. Kaže da stanemo na Čečinovom ili na Ruzotom bulevaru, pisao bi dva put bedelju. A ovako, svi to znaju. I niko ništa ne preduzima, pa to je sramota. Jel, a kako si naveo strica da priča? A? Pa rekao sam mu da sam novinar. I kako pišem feljtone o neprijateljima naše zemlje. Vaš auto. Šta je bilo? U listi mi radi, bre. Pusti auto, kupit ćemo drugi. Slikovci, uništili su mi kolu. Pusti, nemoj da gasiš. Neka vidi sve šta mi Slikovci rade. Ajde. Da si bar javio i rekao zašto te nema. Znači da sam poludeo. Noćas idem za onim profesorom i sve mislim. Ako ti dlaka fali iz glave, pobiću i sve. Zato sam pritvorio i profesora. Pritvorio? Pusti ga, Đuro, umreće zbog kola. Šta si uradio s profesorom? Zatvorio sam ga u mom podrumu, kao i doktora. Pa ti nisi normalan. Sad će dići uzbunu, čovječa. Sve su priznali, sve su priznali. Da su plaćeni, da su organizovani, da pripremaju velike akcije. Zato on večeras leti u Njujork. Ko leti? Podstanar. Gde je on sada? Kod novinarke u ručku. Propali smo ako nam pobegnu. Hajdemo. Dakle, vi u Beogradu. Doputovali smo da vas pitamo treba li vam pomoć. Kakva pomoć? Čuli smo da imate neki problema. A ništa naročito. Žurimo, objasnit ću vam usput. Ajde. Ovo su na sinovi. Ajdemo. Thank you.
Stvari, zakasnit ću. Šta je? To isto si rekao i kad si odlazio u Pariz. Moram po stvari, zakasnit ću. I koliko si ostao? 20 godina. Koliko ćeš sad ostati u Njujorku? Koliko budem potreban sinu, a ne u bolnici. Znači, do kraja života. I ostani. Nemoj više da me uznemiraš. Nemoj da me zoveš, nemoj da mi se javljaš. Dobro. Moram po stvari. Neka te na aerodrom vozi gazdarica. Dosta sam ti ja izigravala šofera. Što vas uznemiravam, gospođa, ali moram, večeras putujem. Znam. Kako znate? Pa, ne znam, mislila sam da... Nemojte se pravdati, gospođa, niste vi krivi. Došao sam samo po stvari i da vam platim. Izvolite. Gospođa. Molim. Mogu li na rastanku nešto vas pitam? Da. Zašto me vaš muž prati? Moj muž vas prati? Kako to mislite? Nije vam poznato da me prati? Ne znam. Stvarno ne znam. A pre nedelju dana se u hajku uključi još jedan čovjek koji nevjerovatno liči na vašeg muža. Ništa ne znate o tome. Jedan ide ispred mene, drugi iza leđa. Presekao sam se kad sam ih video. Koga? Vašeg muža u dva primjerka. Koliko njega ima? Dobro, gospođo. Ako vam nije poznato šta radi izvan kuće, da li vam je poznato šta radi u kući? Jeste li primetili ovaj gajter? Vidite, gajter je sproveo do moje kućice, a preko njega je prebacio veš. Evo, vidite. Međutim, nije samo u tome problem. Prijatelji mi se žale da ih neki čovjek progoni. Ide po njihovim fakultetima, po preduzećima, po bolnicama. Slika ih, slika im porodice. Prati ih. Piše anonimna pisma, telefonira. Zašto to radi? Šta sam vam učinio? Vi ne znate šta ste nam učinili, jel ne znate? Ne znam. E onda ću ja da ti kažem. Ja se tebe i tvoji ne bojim. Život si nam upropastio. Kuću si nam uništio. I ja je zbog tebe ostao bez posla. Čerka se ne javlja, ti si je nagovorio da nas napušti. U dugovima smo dovde. Gospodja, šta te... Ne prijazi! Gospodja... Maš napolje, guli se! Stani, smiri se, Danice, smiri se. Ajde, junačino na ženu si udario. Ajde, skuvaj kafu, litar kafe. Pa spavaj ko smiljke. Skuvaj mu ti! U,
načisto je popustila s nervima. E, znate vi i moga brata Đuru? Samo izviđenje. Stari prijatelj, a? Sedite. Ja putujem večer. U Njujork, kod sinu u bolnicu. Sedite 5 minuta. E, red je da popijemo po jednu, a? Posle ovake muke i jurnjave. I? Koliko dugo ovo naše traje? Ko je naše? Pa to, kako sam vam ušao u trak. Pa da kako me pratite i progonite, samo ne znam zbog čega. Hajde popij, popij, hajde popij. Znamo, ne moraš se više praviti. Znamo da nisi šećera, znamo da si narkoman. A droge nemamo, hajde. Kad ste posumnjali da sve znamo? A šta to znate, gospodine? Pa svega nisam ja za tebe gospodin. Da sam gospodin, nikad te ne bi otkrio, za tebe sam dug, gospodine. Dakle. Zaista neću da se igram. Sedi! Sedi, brate. Sin vam je u jednoj njujorškoj bolnici. Tako ste sicu dobili. Ja sam moju izgazio. A ko vam je rekao da mi je sin u bolnici? To je samo lozinka da dođete na sastanak s gazdama. Mi sve znamo. Hvati se i sedi! Ma nećete vi meni naređi? Kad joj sedi, onda sedi! Izaći ćete mi odavde kad odgovorite na ovih 5 pitanja. Slovo po slovo. Šta je, smeta vam svetlo, a? Svetlo mu smeta, naviko na mrak! Čitaj ovo. Ko vam je sastavljao ovo pitanje? Ja! Ne, vam niko pomagao. Ne, gospodine. Ja sam u ovaj posao uložio sve svoje. Svoje znanje, svoje pare, svoje iskustvo. Nisam ja plaćenik izdajnik kao vi. Po tome se mi razlikujemo. Ja? Ne, ne, ne. Gospodin nije ovdje. Pre 5 minuta uzeo taksi i otišao. Da. Novinarka? Čekaj malo, čekaj malo. Je li ovo ona pisala? Pogledaj dobro, pogledaj. Jeste ona pisala. To su problemi naše zemlje, za koje ste vi znali pre ovih članaka. A kako to ona odjednom da se zainteresuje posle svakodnevnog viđenja s tobom, a? Ona uređuje rubriku za ekonomska pitanja. To znamo. Samo meni nije jasno kako si ti nju izabrao za švalerku, zašto nisi uzeo neku čistačicu, neku krojačinu, neku ženu tvog ranga. Ja se s njom poznaje 20 godina. Aha. Znam je pre nego što je postala novinarka. Da, bio si veren. Pa si na 5 dana otišao u Pariz, tamo si se spanđao s nekom kurvetinom i napravio je sina. No, kretene. Svinja. Polako, smiri se, Đuro. Ako neko treba da ga ubije, to sam ja. Kuću mi je upropastio. A znaš li ti šta je ona to pisala? A? Ona je objavljivala samo tvoje razgovore s onim govnarom, profesorom, u tvojoj sobi pod mojim krovom. Jebi ti, da li se sećaš šta si govorio, a? Jesi li govorio da je ekonomija dovedena do ivice propasti? Da se jedna garnitura ljudi zaduživala tamo na zapadu iz čistog luksuza. Kako će nam unuci pljuvati u slike, sinovi neće smeti, će mu biti još živi. Kako je dvostruki moral doveden do ivice savršenstva. Kako se mlad svet pita samo onda kad za nešto odgovara. A, čekaj, čekaj, čekaj. Sve je moglo da se dovede u red krajem 50. godina sa velikim zaokretom u ekonomiji. Mi smo danas sa Vojvodinom, Slavonijom, Mačvom, pa i Šumadijom morali biti prvi izvoznici hrane u Evropi. Bojim se da nismo imali stručnjaka ni za privredu. Dobro, a šta je značila nacionalizacija kao rešenje? Ne, ne. Nije što si mi brat, ali si stvarno genij. Nas nisu ovako vešto ispitivali. Ekonomija u kojima bi se... A uzrok svega to je ovo. Je li? Je li ovo tvoje? Čuješ li šta te pita? Je li to tvoje? Nije. To je Poljsko. Stano!
Đuro, Đuro, stani, stani, stani. Viš da nas provocira, hoće da ga ubijemo, samo da ne bi priznao. Čekaj malo. Slušaj. A da li ti je poznato ko je doveo na presto posle 600 godina u Vatikan papu stranca? Em stranac, em Poljak. Slučajno, jeli? E slučajno što je Valensa dobio Nobelovu nagradu za mir. Slučajno. E slučajno što rođeni strin nisi pisao 20 godina. Slučajno. A je slučajno da si moje dete terao da emigrira i da je ključeve od stane tvog u Parizu, a? E slučajno. Ili ste normalni? Vi ste ludak. Ko je ludo? Stani, Đuro, ja te ljubit ćeš, Đuro. Stani, Đuro, stani. Stani, Đuro. Stani, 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 Đuro, Đuro. Đuro, stani. Đuro, stani. Stani, Đuro, stani. Čerga. Idi, Đuro, idi dovedi profesora i doktora. Da ih malo suočimo. Ne idem ja nikud. Prate, bandite napad, ne idem. Idi. Dobro, to je bolje. Ako nešto pokušaj, isprazni ceo šaže. Ne vidim, pa kad nešto ga ima. Ajde. Nisam mislio da ćemo ovako da razgovaramo, ali vi ste krivi. Stalno izazivate, ponižavate nas, vređate nas. A Đura ima slabe živce. Da svojamo jednu kaficu. A, evo sad ćete da vam kafu. Vama je sigurno poznato, to su vam vaši rekli pre nego što ste se ovdje doselili, da sam ja bio u zatvoru 2 godine. Ne znam da li su vam pominjali Đuru. Verovatno jesu. I on je bio preko 4 godine. E vidite, to što su vam rekli, to je tačno. I ja to priznajem. Kad god me neko pita, ja kažem jeste, voleo sam ga. Stalin je za mene bio sve i sja. Njemu danas pripisuju svašta, to što je istina i to što nije istina. Optužuju ga za zločine koje nije učinio, nešto jeste, to se zna i to priznajem. Ali onda, u ono vreme, pa ja sam mislio da je bezgrešan. Bio sam mlad, lud, uzeo bi pušku i bojio bi se misleći da ginem za svetsku pravdu. Trebalo mi otrežnjenje da stanem, da razmislim i da sebi kažem. Onaj ko te osudio, želio ti je dobro. Ja sam mu danas zahvalan. Danas tačno znam gde je bila greška, a gde nije. Šta, boli vas? E pa Đura ima tešku ruku. Sve ovo ja vama pričam iz prostog razloga, što mislim da ste u sličnoj situaciji u kojoj sam ja bio pred 0 godina. Ali, prijatelju moj, nisi ti mlad, pa da ne znaš šta radiš. U godinama se i kad se ne prašta greška. Saberi se, ispovedaj mi se. Evo, a ja ti se kunem, sve što budeš meni rekao kao čovjek čoveku ostaće između ova 4 zida. Čekaj, krišom sam bio uključio magnetofon, evo, pogasio sam. Ja znam da si ti kao dete morao da budeš na strani brata i oca. I to te pogrešno orijentisalo, zavrutao si u guštu šumu gde su te sačekali strani agenti koji vršljaju po našoj zemlji. To su sve Englezi organizovali. Dojavili Amerikancima, Amerikanci te sačekali u Parizu i uvukli u pozemlji. Jer tako bilo? Jeste. A bio si mlad, prirodno je, hoćeš da jedeš, hoćeš da jebeš, a to košta, brate, pa onda droga. Gospodine Čvoroviću, izgubit ću avion. Ne brini, stići ćeš, ako se lepo dogovorim. Šta da se dogovorimo? Lepo. Da sve ovo meni priznaš. Evo, ja ti ovo govorim kao što bi govorio mom bratu Đuri da si naš u sličnoj situaciji. Da meni lepo priznaš. Pa da sednemo u moja kola, odemo do supa, gde ćeš stati pred licem zakona i reći jeste, kriv sam. Jeo sam govna, baš tim rečima, bez moljenja. Jeo sam govna, radio sam to i to, jer sam bio slep pored očiju.
Kaznite me da okajem svoje grehe, da ponovo budem čovek, da stanem na svoje noge. Šta si ti smeškaš? Ne mogu da verujem da postoji čovek kao vi. Smem li nešto da vas zamolim? Izvolite. Pomozite mi da vas ne ubijem. Razumiješ? Sa puno razloga. Da nikom ne odgovaram. Ja sam uvijek bio na ivici nekog da ubijem. Nemojte to vi da budete, nemojte, molim vas. Nemojte vi da budete, da mi platite za sve one koji su me ponižavali, koji su me mučili. Nemojte vi. Tako ćeš ti, brate, lepo njima da kažeš, a oni će lepo da se povuku, da se dogovore. I vratimo se lepo kod Danice, nas spremi ručak, pozovemo Đuru, on će ti oprostiti što te tukao, jeli, i ti se lepo vratiš u Pariz i počneš da radiš Pariza naše. Mene, ako se sete na dan bezbednosti, sete se, ako se ne sete nikom ništa, to je bila moja dužnost da radim. Najveće zadovoljstvo biće mi misao da sam jednog čoveka izveo na pravi put. Mogu li ja vas nešto prijateljski da zamolim? Izvoli. Da se prošetamo do gradske bolnice. A što? Jer izgledam loše? Veoma loše. Pa umorio sam se, brate. Jurim te tu. Aj, moje srce baš... Živci. Živci? Da. Živci su vam popustili. Jakovljeviću! Jakovljeviću, pa ti nisi normalan! Jakovljeviću, šta ti ideš s tobom u bolnicu pa da me tamo odvedeš kod tvojih lekara da me zatvore u sobu? Kao lodaka, jel? Jel ti misliš, Jakovljeviću, da sam ja lud? Vodite me u policiju, sa vama više neću da razgovaram. Čekaj, čekaj, Jakovljeviću, čekaj malo, da prvo ovo raščistimo. Je li Jakovljeviću, jel ti misliš da sam ja lud? Vi ste svakako bolestan čovek. A kakva je to bolest, Jakovljeviću? Ja sebe ne mogu da vidim sa strane. A nije lepo, Jakovljeviću, da budem lud, a da to ne znam. 60 godina živim normalno. A sad sam odjednom poludeo kad sam tebe sreo. Pa nisi ti takav da čovjek zbog tebe poludi. Mnogo ti uobražavaš, daj sebi ovako značenja. Jakovljeviću, nisam ja lud, Jakovljeviću. Ja sam savršeno normalan. Nisam lud, Jakovljeviću. Onda je to strašno. Šta je strašno? Da niste ludi, a da se tako ponašate. To je gore nego da ste ludi, to je... Šta je to, Jakovljeviću? Šta? Hoćeš ja da ti kažem šta je to? Jakovljeviću, to je mržnja i gađenje. U ratu ste me ranjavali, jedva sam živu glavu izvukao. A ko mi? Ko to mi? Vi! Ti! Tvoj otac, tvoj brat i sve one koje smo pobili i oni koji su uspeli da pobegnu. Kad ste vidjeli da mi ne možete ništa, da sam izvukao živu glavu, onda ste me zatvarali. Nije vam odgovaralo da svi budemo jednaki i da nema ovakih razlika među ljudima. Nije se rat ni završio, a ti si se vratio sa pošteno zarađenim kapitalom. Pre tebe ni hiljadu, posle tebe još hiljadu. Da ponovo zidate dvorce i zamkove. Da ponovo tlačite i uništavate ljude. Jeli? Pa su mene zatvarali samo zato što su me terali da verujem, a tebe ne zatvaraju zbog onog zbog čega smo se borili. Pa majku vam jebem! Šta to znači? Pa je to znači da sam ja celog života bio budala koji je radio protiv svojih principa, da sam bio stalno na suprotnoj strani. Jer to znači? Pa jesu mene zatvarali samo zato što sam vikao živeo Staljin i svetska revolucija. Jeste me zato zatvarali? Pa šta je trebalo da vičem? Živeo kapitalizam! Slušaj ti, Staljin vas je ubio, a vas nije ubio dovoljno. Ja sam njegovu sliku držao kao ikonu 5 godina i držat ću je ponovo. Nećete vi da dobijete dok god sam ja živ. Ja, moj brat i hiljadu nas krine. Pa ko si ti? Pa ti nisi Jakovljević. Ti si neki veći izdajnik. Ko si ti?
Stani! Kloši ti! Duže Čvoroviću, lek vam treba. Nitroglicerin. Ovo vam ne može pomoći. Nitroglicerin. Nemam ga. Nema ga u apotekama. Halo, hitna pomoć. Molim vas, pošaljite odmah jedna kola u server Jole 14 broj. Da, hitno. Čovjek ima infarkt. Težak infarkt. Hitno samo, molim vas. Kola dolaze za 5 minuta. Ostao bih sa vama, ali ne mogu doći, vaš brat, on bi me ubio. Gospodine Čvoroviću, želim vam sve najbolje. Ao, Smika, nek ide Đura, nek blokira aerodrom. Podstanar je pobegao, ja ću ga pratiti. Thank you.